Ovde u Kini, odnosno kada se neko od političara nalazi u inostranstvu, dobro može da vidi koliko je velika i značajna uloga Srbije i predsednika Srbije Aleksandra Vučića u međunarodnim odnosima. On je ovde se ističe kao primer lidera jedne zemlje koja vodi samostalnu i nezavisnu spoljnu politiku i kako to Kinezi su uveli u javnu retoriku, tako kažem, kreatora politike čeličnog prijateljstva između Kine i Srbije. To daje na Republici Srbiji veliki kapacitet da razvija naše i ekonomske i političke odnose. Podsjetit ću da će od 1. oktobra se otvoriti redovna linija, aviolinija za Guangzhou. Takođe da je naša spoljno-trgovinska razmena u velikom porastu, a otvara se i mogućnost mnogobrojnih oblika saradnje na nivou jedne velike Kine i Republike Srbije. Baš zato ja mislim da je obaveza svih nas da damo doprinos jednoj takvoj politici koja pre svega vodi računa o nacionalnim i državnim interesima. U uslovima kada je Srbiji teško, u uslovima kada je naš narod na Kosovu i Metohiji ugrožen, u uslovima kada Srbija trpi pritiske zbog svoje nezavisne i samostalne spoljne politike, u uslovima kada postoji nestabilnost u regionu i kada su svi naši neprijatelji ujedinjeni u napadu na predsednika Vučića, upravo zato i u očekivanju onoga što će predsednik sutra reći vezano za Kosovo i Metohiju, želim da dam nedvosmislenu podršku predsedniku Vučiću da nastavi da vodi odlučnu politiku odbrane nacionalnih i državnih interesa. Sa druge strane, imamo jednu neodgovornu antidržavnu i antisrpsku politiku opozicionih stranaka koje koriste sve moguće razloge i sve povode, počev od navodno štetnosti litijuma, pa do pitanja posete predsednika Izraela, pa do situacije na Kosovu i Metohiji, pa do napada na Srbe u Bosni i Hercegovini i svega ostaloga, odnosa prema Rusiji i Kini i svega ostaloga. Sve to slabi naše nacionalne državne interese i upravo ima za cilj da oslabi Srbiju. Samo jaka Srbija može da odbrane nacionalne i državne interese i samo jak predsednik može da vodi zemlju u ovako teškim uslovima. Zato još jednom, znajući koliko on znači za Srbiju u međunarodnim odnosima, dajem nedvosmislenu podršku njegovoj politici u ovim teškim i odlučnim trenucima za Srbiju i siguran sam da će doneti prave odluke vezano za dalju sudbinu Srbije.